Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. Ova lekcija je potrebno da skratimo ovaj razlomak koji ovdje vidimo. Da bismo ga skratili za početak, potrebno je da ga racionališemo. Morat ćemo da ga racionališemo zato što ovdje ovako razlomak kako je zadat, ništa ne možemo da krupišemo i da nekako rastavimo na činioce, pa ćemo onda morati da racionališemo, to je jedna od ideja. Dakle, prepišemo ovo 2 plus koren iz x minus x kroz koren iz x minus 2 i sad množimo ceo razlomak i pravilac i imenilac sa tim istim korenom, samo sa znakom plus između korena i dvojke, to množimo i gore i dole. To je sada dalje jednako 2 plus koren iz x minus x, stavit ćemo u prvoj zagradi, puta koren iz x plus 2 u drugoj, kroz, dole ćemo imati koren iz x minus 2, što množi koren iz x plus 2. To je sada dalje jednako, gore ćemo množiti svaki iz prve zagrade sa svakim iz druge zagrade, prvo ih množimo sa dvojkom, dakle 2 puta koren iz x je 2 koren iz x, 2 puta 2 je plus 4, onda sve množimo sa koren iz x puta koren iz x, to će biti koren iz x na kvadrat, odnosno samo x, onda koren iz x puta 2, to je plus 2, koren iz x, onda ćemo množiti sve sa ovim x, odnosno sa minus x, minus x puta koren iz x, to će biti minus x koren iz x, i onda sa minus x množimo dvojku, to će biti minus 2x. A šta nam je sad ovo koren iz x minus 2, što množi koren iz x plus 2, možemo i tu da množimo svaki član ove zagrade sa svakim članom, a možemo i da primetimo da je to razlika kvadrata, pa je to jednako koren iz x na kvadrat minus 2 na kvadrat. To je sada dalje jednako. Gore ćemo da vidimo šta može da se dobije. Ovdje imamo 2 koren iz x i 2 koren iz x. To će biti 4 koren iz x. Zatim imamo 1 x i minus 2 x. To će biti minus x. Onda imamo plus 4 što se tiče brojeva. I imamo ovo minus x koren iz x sa jedne strane, a dole ćemo imati koren iz x na kvadrat, ovo koren i kvadrat se poništi, ostane samo x i minus 2 na kvadrat, to je minus 4. To je dalje jednako, sad uzmemo ovo i grupišemo, recimo možemo da grupišemo za početak ovo 4 koren iz x i plus 4, neka budu jedno pored drugog, jedno pored drugog neka budu minus x i minus x koren iz x, a dole će nam ostati x minus 4, to je sada dalje jednako, ovdje možemo iz ove prve, iz ova prva dva člana da izvučemo zajedničku četvorku, u zagradi će ostati koren iz x plus 1, iz druge možemo da izvučemo minus x, kada iz minus x izvučemo minus x ostaće 1, a kada minus x izvučemo iz minus x koren iz x, ostaće plus koren iz x, pa sve to kroz x minus 4, to je sada dalje jednako, mi ovdje imamo ovu zajedničku zagradu koren iz x plus 1, a u drugoj zagradi će ostati ovo 4 minus x kroz x minus 4, to je dalje jednako koren iz x plus 1, ovo 4 minus x mogu iz njega da izvuče minus ispred i promenit će mu se znaci, to će postati x minus 4, pa sve to kroz x minus 4 i onda ovo x minus 4, x minus 4 možemo skratimo s x minus 4, ostaće gore 1, dole 1 i ostaće nam koren iz x plus 1 sa preznakom minus ispred zagrade, možemo taj minus da ubacimo unutar zagrade i to će biti koren iz x minus 1 i to je to, pozdrav.